Vas dugo znam kao čovjeka koji je srastao s ovim terenima, da tako kažem. Baš tako, baš tako. Koliko godina ste tu? Pa ja sam bio 10 godina i evo sad sam, ali ponovo. Ponovo, ali to je preko neke kraljevačke firme, šta će biti dalje da. Na to. Više nije teniski klub. I to ne bi znao. I to ne znao, ti ne morate ne znati. Da, to ne šta se radi? U principu ono što je rečeno da se skine komplet mahovina, materijal da se izveze. A hoće li nova ova? Koliko sam razumeo da će sve to biti novo, nova podloga, nove linije, maltene sve novo. Koliko to je sad prenato u sportskom centru? Ja tako sam razumeo, ali... Ko je vama dao nalog? Ja sam preko tog čoveka iz Kraljeva, okay. Tako da stvarno ne bih ništa smeo da vam kažem.